det tillsammans. Mm. E se tu raccogli? Mi stai a raccogli? Cosa ti raccomando? Se raccogli dell'anno. Ne, sto non malo penso ti raccogli. Šta? Ono malo peže si rekao. Šta sam rekao? Da, ljubim. Čekaj, pričamo nešto. Mm? Ono što si rekao malo pre. Šta? Mogla biti. Mogla biti. Znači ti možeš da vidiš, da vidiš sebe pored mene kao da imaš djecu. Nije isključeno. Stvarno. Pa gledaj, ja rekao sam. Pa, gledaj, pa evo pokažem ti šta. Pa realno, da, ti si takav ti. I tako bi se smirila. Ne bi bila jedna. Ne, bebica. Tu bi se s bebom smakala. Znači, tako bi me skinula s ove stvari, jel? Evo da ti možda i šta ti hoćeš. Jel na to misliš, govno jedno, na to. Tako, smeta ti što te ne, ljubim tako, i što tako, te mazim. Tako s tobom treba. Tako sada mi uvališ deti kao ti si baja, ali, to samo. Ali ljubav postoji. Ljubav postoji, ali to znači ti treba da se skloniš od mene. Ti treba da budeš sa vam i s detetom tu, a ne da se sklanjaš. Naravno. Jer ti da me haraš tamo da, mi, no, da me varaš, a ja da budem s bebom. Ti si takav tip, devojke koje ono, daj mi svu pažnju ovog sveta. A šta je to loše? Ništa, ništa, ljubavi, meni je to super. Meni je to super, ja to volim. To si ljubavi. Ja to volim. Nego ne bi bilo, znaš, kapiraš, ne bi bilo tih naš, to kad tebi fali pašnje i to. Da, bi bilo bi preokupirana tih... ljubom i to. Sada, znači, reci mi. Zato što bi u jednu trenutku počela da vileniš previše. I da ne bi to, kapiraš, se ne bi nešto tu sjebalo, ono. Znači... To bi bilo rješenje. Ja sam devojka s kojom ti možeš... Znači, praktično, možeš... znaš šta, kad kreneš da vileniš previše, to je znak. Da, da to treba da se desi. Nemoj to da pričaš. Znači, ti možeš... Ti možeš da zamisliš da sam da neka koja bi imala, koja bi bila... Dobro bre, djete. Brate, što si dosadno. Jeli? Čuješ ti mene šta pričam? Pa ne mogu da verujem da to pričaš. Pa šta ti kažem, jel? Nisi isključena iz te priče, kapiraš? Šta sad? A jebote, dva mjeseca se zabavljam. Ovako. Poznajem te, dosta te poznajem. Upoznao sam te u najgori mogućim izdanjima da. I u najboljim. Kad me voliš, zavoliš najgoru, dobit ćeš me najbolju. Pa, otprilike. Eto, vidiš. Pa. Što? Sad je to kao wow izjava neka. Šta da, sad? Jeste. Pa. Smislila sam ja posljednja devojka s kojom bi ti mogla da to želimo što je. Pa ne, zna, kad razmišljam... Znam da me baš toliko ozbiljno gledaš. Pa razmišljam samo šta kako. Poznajući tebe, sve šta to. Na primjer, vidiš to, to sam baš sada da te pitam. S obzirom na to da imaš 35 godina, a ja 23. Jer ti si neko ko želi. Ja ne kasnije. Ne, ja u 40 da napravim. Želi... Ko je rekao da planiram da se ženi ili ima dete, a ja sam jednom mlada. To se malo razjela za nam se, razumeš. Ne kažem da ja to ne bih voljela, nego da ti možda nisi u smislu zono, ono, nije ona za to, nije ona, nije toliko ovo ozbiljno, toliko pravo da ona nije za udaj i za takve neke stvari. Šta? Šta hoćeš da kažeš? Hoću da kažem da ne bude to kad izađemo, da to bude neki tvoj izgovor ili neko tvoje, neki tvoj razlog zašto nećeš da budeš sam. Da kažeš ti si previše mlada, ja si ipak ženim se, ženim. Ti si meni rekao, pošto sam smo neko se sećaš. Kad iđeš iz rijalite ćeš da nađeš, tražiš da nađeš devojku s kojom ćeš da napokon osnoš porodicu i da se ošliš. Da se smirim. Tako je, da se smiriš. Kako sad, šta sad? Pa šta?
spontano kod mene sve u životu. Meni je to, ja bih to volao narednih par godina, da. Da postaneš tata. I da postanem tata i da se oženim, da. Sad šta se, šta bude, bit će, šta sad, ne mogu ja sad na silu, jer kad bi nešto na silu radio, to bi kod mene puklo brzom brzinom. Ako bude, bit će. Mm-hmm.